Evanđelje po Marku, druga glava. Isceljenje uzetoga. I kada posle nekoliko dana opet uđe u Kafarnaum, ču se da je u kući. Iskupiše se mnogi, tako da nije bilo više mesta ni pred vratima, i kazivaše im reč. I dođoše k njemu noseći uzetog čoveka, koga su nosila četvorica. I kako zbog naroda nisu mogli da ga prinesu k njemu, otkriše krov kuće gde je bio, prokopavši ga, spustiše krevet na kom uzeti ležaše. I videvši Isus njihovu veru, reče uzetom, Sinko, opraštaju ti se gresi. A neki od književnika seđahu onde i razmišljahu u svojim srcima. Što ovaj govori tako? On huli. Ko može da oprašta grehe sem jednoga Boga? I saznavši odmah Isus svojim duhom, da oni tako razmišljaju u sebi, reče im, što to mislite u svojim srcima? Šta je lakše, reći uzetome, opraštaju ti se gresi, ili reći, ustani pa uzmi svoju postelju i hodaj. A da znate da sin čoveči ima vlast da oprašta grehe na zemlji, reče uzetomu, tebi govorim, ustani, podigni svoju postelju i idi kući. I usta te odmah podiže postelju i iziđe pred svima, tako da se svi divili i slavili Boga govoreći, tako nešto još nikad ne videsmo. Isus poziva Levija. I iziđe opet na more i sav narod dolažaše k njemu i učaše ih. I prolazeći vide Levija, Alfejeva, gde sedi na carinarnici i reče mu, hajde za mnom. I ustavši pođe za njim. I kada je bio za trpezom u njegovoj kući, mnogi carinici i grešnici behu za stolom sa Isusom, njegovim učenicima, jer ih beše mnogo i iđahu za njim. A književnici, fariseji, videvši da jede s grešnicima i carinicima, govorahu njegovim učenicima, zašto jede i pije sa carinicima i grešnicima? Isus pak čuvši, reče im, lekar nije potreban zdravima, nego bolesnima. Ne dođoh da pozovem pravedne, nego grešnike. Pitanje o postu. Jovanovi učenici i fariseji pošćahu. I dođoše i rekoše mu, zašto Jovanovi učenici i učenici farizejski poste, a tvoji učenici ne poste? Reče im Isus, mogu li svatovi da poste dok je mladoženja s njima? Dok god imaju mladoženju sa sobom, ne mogu postiti. Nego će doći dani kada će se mladoženja oteti od njih i tada će u taj dan postiti. Niko ne prišiva zakrpu od novoga sukna na staru haljinu. Inače zakrpa dere od nje, novo od staroga i rascep gori biva. I niko ne sipa novo vino u stare mehove, inače vino će poderati mehove, pa propadaju vino i mehovi. Nego novo vino u nove mehove. Gospodar subote. A kada je subotom išao kroz useve, učenici njegovi počeše praviti put kidajući klasje. I fariseji mu govorahu, vidi, zašto čine subotom što nije dozvoljeno? Reče im, zar nikad ne čitaste šta učini David kada bi u nevolji i ogladnje on i njegovo društvo? Kako uđe u dom Božiji za vreme prvosveštenika Avijatara,
i pojede postavljene hlebove, koje ne sme niko da jede sem sveštenika, te dade i onima što behu s njim. I reče im, subota je ustanovljena radi čoveka, a ne čovek radi subote. Tako je sin čoveči gospodar subote.